Kakva oluja, a Makse? Najbolje seme i ne sjećam se kad su pre padale žabe. Prekidamo program radi važnog obaveštenja. Stravična oluja preti da uništi kompletnu planetu. Urgiramo da se sklonite. To je to, slušaoci, kraj sveta kad upoznajemo! A sada nastavljamo sa našim emitovanjem muzike za ples. Čini se da se nad nama nadvila do sada neviđena strahota. Osim toga, ništa se ne dešava večeras. Ništa nam ne preostaje nego da skoknemo do restorana. Bez cipela, bez košulje, nema suvlakija. Haha, smešno. Barem pantalone nisu obavezne. Pa šta je večeras dobro, kuvaru? Ovo je znak! Kraj sveta je pred nama! Bogovi Olimpa su u totalnoj disharmoniji! Vidim kataklizme, uništenja i preporučujem specijalitet kuće. Ja bih... humus. Čekaj, Seme, to je proročanstvo Tericijusa, nemuštog niskog kuvara. U pravu si, Makse. Zvuči kao nesloga i disharmonija na planini Olimp. Shvataš li šta to znači? Naravno, maleni. Spakujte nam humus za poneti. Pa, eto nas na Olimpu. Dom oblacima, mitološkim bićima i belim ogrtačima. Ovde mora da vise svi bogovi. Dlake mi iz repa, pogledaj! Porodična svađa božanskih proporcija. Mužu, uvredio si me poslednji put. Neću više mirno stajati dok se ti šegačiš sa onim silnim uzama i bilama. Udalasta boginjo, ti preispituješ volju Zevsa? Možda samo pucam u prazno kao slepac u bunar, ali kladim se da je ova svađa Zevsa i Here uzrok sve one papazjanije kod nas kući. Ko se usudio da uđe u Zevsovu palatu? Kronosovog sina gospodara sveta! Mi smo Sam i Max, heroji pravde, mučitelji tipova sa rimskim frizurama i lavavim pidžamama. Ne obraćajte pažnju na mog lakomislenog kolegu. Mi, smrtnici, skromno nudimo naše usluge privatnih bračnih savjetnika bogovima. Vaš dolazak u našu blizinu je u srećni čas. Moja žena istinu zbori. Naše blagosloveno jedinstvo je u opasnosti, mora biti spašeno ili će sve nestati sa njim. Vidim na šta mislite. Sada padaju krave i bikovi. Nekako je baš ispravno. Počujte ovo upozorenje, posljedice vašeg neuspeha će biti velike po vas. Za traćenje vremena bogovima vaše će vreme biti desetostruko protraćeno. Ako ne uspete da potpalite vatru strasti, bit ćete pretvoreni u smežurene, pogrebljene starce iz vaše budućnosti. Srećno. Mislim da je bolje da krenemo sa savjetovanjem pre nego što nas stigne penzija. Danas u Semu i Maksu, mitološki brakovi. Jesu li napravljeni na nebu? Da saznamo. Sa nama je danas par koga ćemo oslovljavati sa Zevs i Hera Sekirče. Dakle, Zevse, Hera kaže da si prestao da obraćaš pažnju na nju, a pokazuješ mnogo više interesovanja za nimfe, muze, vile i tako to. Istina ili laž? Ovo je smešno. Zevse, blokiraš nas. Zapamti, ovo radimo za tebe i Heru. Otvori nam se. Pa naravno da nije istina. Hera je moja ljubav. Niko pre ni posle nje nije zarobio moje srce na način kao A ona. je tako? Publiko, pozdravite Afroditu! Klasična struktura kostiju. Radim se da zna i sve glavne gradove. Vidimo se, Zevse. Ne ako te ja prva vidim, preljubnice! Vidite, pa nisam ja kriv što je moja žena kruta harpija. Kao harpija, moram da protestujem zbog lažnog korišćenja termina. Pa Hera, Zevs mi je rekao da kao ispoljavanje ljubomore ti pretvaraš njegove nečakinje u ogavne spodobe bez mozga. Tako je, i stvarno joj se stvari otimaju kontroli. Nije tačno. Stvarno? Haha, publiko, pozdravite Nanet, Babet, Ivet i Miss Tenesija. Dobro, de, ponekad mi pukne film pa preteram. Ali to činim samo jer ga volim toliko. Sa nama danas je i ekspert u ljubavnim stvarima. Kupidone, želeli bismo da čujemo tvoje mišljenje. Ljubav je tu u sebi, mogu da je osjetim, ali da bi osjetili pravu ljubav, Zevs i Hera moraju da se prepuste Kupidonovim strelama poželje. Uljez je naoružan i opasan! Baci to, Kupidone, baci! O, Makse! O, Seme. Beži, maleni, na umu joj je samo udaja.
Gospodi ovoga, vreme vam ističe. Boga mu, ovi ljuti bogovi nas pretvaraju u starce pred našim očima. Super, sad mogu da kukam, a da ne mrdnem ni prstom. Ako ste zaista sposobni da spasete naš brak, sad je vreme. Ni sami ne bismo mogli da kažemo bolje to, Hera, jer smislili smo iznenađenje za vas. A Hera ne zna da Zevs želi da obnovi one stare bračne zavete. Želim? Sačuvaj to za ceremoniju, Zevse. Tako je. Pitaće da se uda baš ovde u našem šovu. Dakle, Hera, šta je tvoj odgovor? Naravno da hoću ljubavi. Čestitamo vas dvoje. A kao dodatni bonus, sredili smo da obnovite vaše zavete u prelepom, zanosnom Las Vegasu. Domu uzbuđenja visokih uloga, sjaja show biznisa i švedskih stolova po pristojnim cenama. Tako brzo rastu, zar ne? Uopšte ne liče na nas. Dragi voljeni, danas smo se okupili u deluxe paketu venčanja po cijeni od $50-95 uz poklon karti za show Vadija Hakeda. Imate dozvolu? Hvala. Mislite Dankeschön? Batali, Makse, poznaje opasne ljude. Molimo, dajte prsten mladoženje, ponavljate za mnom. De mladoženje. De mladoženje. Ne, stvarno, de mladoženje. Lešite, tečice, lešite za Zevsa! Sad mi je dosta. Završili smo. Vraćam se u stan na Kritu. Ovo je vaš poslednji neuspeh. Bom vam privatni policajci! To je to, prijatelju. Osjećam da su moje pseće godine dobrano odbrojane. Pretpostavljam da mogu da izujedam kriminalce za ovo vremena što nam je ostalo. U stvari, htio bi da svratim do prodavnice suvenira na Olimpu još jednom. Mislim da sam preterao s kupovinom. I ja. Ova drvena kutija koju sam kupio čak nema ni nogice. To je Pandorina kutija, maleni. Upravo si slučajno oslobodio sva zla i strahote ovoga sveta. A u Vegasu smo. Ko će da primeti? Vidi, ima nečeg ovde. Privezak za ključeve. A izgleda kao dama sa zmijama umesto kose. To je mitska gorgona meduza, Makse. Prema predanjima i sam pogled na nju će i one što je samo okrznu pogledom pretvoriti u kamen. Naravno, ako veruješ u mitološke gluposti. A naravno, sad verujem. Na sreću, uvek sa sobom nosim antimeduza zaštitnu opremu. Za svaki slučaj. Prepoznaješ li je, ljubavi? Dao si mi je za prvi sastanak. Misliš na dan kada smo digli ruku na mog oca i pobedili Hidrusa bez preglava? Nije li bilo super? Možemo opet da povratimo tu staru magiju, zar ne? A neka ovaj privezak za ključeve bude dokaz naše besmrtne ljubavi! Ups, ja sam kriv. Dozvoli meni. O, ti... Tomu muka, čekaj malo. Opet samo mlad. A ja sam prestao da budem meta za golubove preletače. Vaš trijumf je potpun, Seminax. Naš sveti brak je obnovljen. Bogovi Olimpa su vaši dužnici. Da obeležimo ovu divnu priliku, vi, privatni policajci, ćete postati titani. Bogovi među ljudima. O, bogovi među ljudima. Morat ću da menjam vizitke. Od ovog trenutka pa nadalje ti, Seme, ćeš biti bog šarenih grickalica i kolačića. Legenda. Istina je. A ti, Makse, ćeš biti bog vulgarnih novotarija. Pa ovo stvarno radi. Mogu da vidim kroz ove labave debele haljine. Drski smrčiće. Ko ti mališ? Pođoh na Olimp planinu sa drugom pored mene, upoznat par bogova u bračnoj svađici.